Thank you.
Jadra i Rađevine. I nećemo dozvoliti da se mošti naših svetaca prekopavaju za interes strane kompanije Rio Tinta ili bilo koje druge kompanije. To su naši sveci i mi se molimo njima da se oni mole Bogu za nas na ovaj sveti dan. Da znate da smo tu, da su na nebu naši sveti, mole se sa nama. Mi se ne bojimo da kažemo istinu i pozivamo našeg preosvješćenog patrijarha da stane na stranu svoga naroda. Mi smo ga u ljubavi pozvali, nismo mu rekli da diže bunu, nismo mu rekli da diže revoluciju, nismo mu rekli da obaramo vlast, nego treba da zaštitimo dolinu Jadra i Rađevine, celu zapadnu Srbiju. Zapadna Srbija je pod napadom stranih kolonijalnih sila. Naši predstavnici strane kolonijalnih sila, počev od ministarke Mihajlović, preko predsednika vlade Ane Brnabić, preko predsednika, oni svi funkcionišu kao funkcioneri koji pomažu stranu kompaniju. To se naš narod naziva izdajom. Ne mogu protiv volje naroda. Samo ovaj narod ovde iz doline Jadra i Rađevine je došao ovde na četak od ovog projekta. Thank you.
Danji, moja istanbi, tako da se čuje. A ovakvom vas, gašilo se srpske vreme, opatno. Nabujo se narod, i radu, i poroci, budemo se drugi zgada propadanja. Upredili su svi heroji i proroci. Pokradeni svi sradovi i životi, izmejani svi ljudine i poštenje, oni imaju svi ljubu i životi. Pokradeni svi sradovi i svona bune, povigalo duh jedinstva i Bog rata. Od robova, za korisno svoje oči i džekove. Ostala nam još prašina na hartiji, koja je jedina usporena na činove. Sad ovu slavu, koja nađa smo u partiji, pije poruka, doplatio sve činove. Posle idemo u Skupštinu, mi odbornici koji smo protiv i mi smo na vašoj strani. Zato vas molim da u ovoj stvari budemo ujedinjeni, jer je ovo tema svih nas.
izvan politike, izvan bilo koje druge različitosti koja nas razdvaja. To je podvala. To je završnica. To je podvala. U ovoj temi treba da budemo svi ujedinjeni i još jednom ću ponoviti. Ima nas i koji smo protiv. Hvala vam još jednom i nadam se da će te se ovo još većem broju odazvati, ovo nije kraj. Thank you.
Bravo ljudi, došli smo da vam damo podršku koliko možemo, da znate da niste sami, a kada vas vidimo ovde kako se borite, znamo da mi nismo sami u našim borbama koje vodimo, pored korumpiranje, pored kriminalne vlasti koje nam otima sve ono što je najsvetije. Želim da vam kažem da su ove ulice, da su te reke, da su te obale, da su te šume, to drvo, taj život, to je vaše. Mi u Beogradu smo se borili protiv Beograda na vodi, borili smo se protiv otimanja, borili smo se protiv svog kriminala koji su doneli. Imali smo običaj da kažemo da je to naš grad. Ovaj grad pripada vama, ta budućnost koju hoće da vam otmu pripada vama, ne dajte je, borite se! Bravo ljudi za ovo što radite i bravo za borbu koju vidim da ćete voditi. Svaka čast, u nas ćete imati podršku, a vidim da ima ljudi iz Valjeva, iz Šapca, iz drugih gradova, širom Srbije. Držite se! Čiji grad?
Želim samo da vam se obratim sa par rečenica. Ovde su moji kumovi, moji rođaci, moji ujaci, moje komšije. Ponosan sam što su oni ovde i što sam ja sa njima. No, stavio sam odborničku legitimaciju, pa znate da ćemo mi glasati protiv, da ćemo se unutar ove zgrade boriti sa svim poslednjim atomima snage i argumentima da je taj projekat duboko štetan i nije koristan za našu zajednicu i naš grad. Samo da vas informišem, danas je na dnevnom redu prostorni plan koji od 52 katastarske opštine, 14 katastarskih opština, stavlja preko njih fleku i stavlja van ingerencije gradske uprave i plana prostornog grada. Šta to znači? U taj prostor se direktno implementira prostorni plan specijalne namene Republike Srbije. Da vam još nešto kažem. Ustav, zakon, statut grada kaže i piše: isključiva i izvorna nadležnost lokalne samouprave je donošenje prostornih planova i urbanističkog planova. Ne može niko, pa ni vlada kao kolektivni organ, niti bilo ko u ovoj državi, nikakvom uredbom, nikakvim aktom, nikakvim naređenjem, narediti da mi moramo implementirati to što su oni odlučili u naš prostorni plan. To je tako, to piše u knjigama. Pročitajte. Danas vidjet ćemo kako će biti. Ali siguran sam da se nećemo boriti do kraja. Ukoliko mi ovu borbu izgubimo, onda nam nema budućnosti. Nažalost, istorija je namenila ovom kraju zlu sudbinu da uvek moramo biti prvi. I 14. i 18. i 41. A evo sad, staćemo Bogu hvala i 2001. Želim vam svima zdravlje, život i da uspemo u ovim svojim namerama. Ako budemo složni, jedinstveni oko ovoga, sigurno ćemo uspeti. Molim vas, nema podela, nema ničega drugoga, osim samo jasne odrednice. Protiv rudnika. Hvala. Besto treba. A besto, pa se napala se da ima. Ko je to? Besto treba, ljude, svi se dobro došli.
Dobrodošli ljudi, poštovanje svima. Ovo što se dešava kod vas čeka i nas u Gornje Milanovce, pa smo jednostavno morali da dođemo ovde jer ovde se ne brani samo Loznica, nego cijela Srbija. Nas u selu Pranjani takođe planiraju istraživanja litijuma i planiraju da nam raskopaju cijelo selo i cijelo našu lepu prirodu. Mi moramo svi zajedno da se borimo, jer ovako zlo neće proći samo od sebe. I moramo, stvarno moramo svi ujedinjeni i zajedno da se izborimo da do ovakvih stvari ne dođe. Nećemo rudnik, hoćemo da živimo život i da živimo u našoj lepoj prirodi. Puna podrška iz Gornjeg Milanovca. Hvala vam svima.